con matematica. Evo me. Da. Matematica. Ana cisa matematico. Da, napitak. Ti sučila? Da. Dobro, znači uzmi ovaj ovdje si stranu ovaj naranđasti ovaj. Da. Ma, beskazno je za tebe, ajde. Hvala. Ajde, sretno ti na kontronom. Hvala. Ono što sam kupila. Imao se čekao vode. Što mi se spava? Već je 2 ujutru, bilo bi krajnje vreme. Nema još 5 minuta. Okej. Okay. Spavat ću još 5 minuta. Koliko je prošlo? Brzo u školu. No, ne znam ništa. Ovo će mi biti za prosek. Ja onda samo ću da upetam. Ajde, vreme je za buđenje. Već je 7:10. Nema još 5 minuta. Okej. Okay. Spavit ću još 5 minuta. Koliko je prošlo? Brzo u školu. Spakujem torbu, patike. Izvinite što kasnim. Petra, zašto kasniš? Uspavala sam se. Okej, okay, sedim. Imamo kontrolni. Okej. Okay. Ajde, da mi je nešto kao da se sve ponavlja. E pa čekaj. Pa ja sad znam odgovore odavde. Znam kako ide.